Tebi čestitam debi kao treneru i čestitam debi u ovoj prvoj ligi. Bilo je veoma teško, veliki meč, ja bih rekao, i zaslužena pobeda. Naravno, prvi meč, naravno, uvek je težak. Ekipa iz Novog Sada je jako iskusna ekipa, došli su, očigledno znaju šta rade i došli su po sva tri boda. Imali smo taj promašeni penal u prvom poluvremenu, to nas je malo sputalo, ali bili smo, da kažem, ostali smo hladni u drugom i eto, taj gol je došao. Ja da kažem, kao trener ovog tima, najzaslužniji za ovu pobedu su naravno igrači. Bez njih ništa nije... I publika je pomogla kada je penal. I publika, naravno, očekujem ih u većem broju u narednim mečevima. Dobro da to sad, što se tiče same utakmice, kao što kažem, bili smo agresivni i donelo je to naša tri boda. Čestitam i